dan, sanjeni znalci i genijalci. Danas redosled računskih radnji deljenje. Na jednoj tacni je 28 kolača, a na drugoj tacni je 4 puta manje. Koliko je ukupno kolača na prvoj i drugoj tacni? Prva tacna, ja sam nacrtala 28 kolača. Druga tacna, 4 puta manje. Šta to znači? 28 deliš sa brojem 4, da bi izračunao koliko ima na drugoj tacni. Ili izračunala. Kakvo je bilo rešenje zadatka? Sad, rešenje zadatka je bilo takvo sad, znači, gde ja neću da pišem uopšte zagrade, nego ću samo ukupan broj da izračunam. Pišem 28 plus, jer mi je to prva tacna, druga tacna mi je kad 28 podelim sa 4 i to je jednako. Šta radimo sad? Ovde primećujemo ovom zadatku da mi uopšte ovde nemamo zagrade. Čim nemamo zagrade, uvek prvo delimo pa sabiramo. Znači, nikad ne saberemo 28 plus 28 pa delimo kao što rade deca. Znači, potpuno pogrešno i netačno. Znači, broj 28 prepišeš, pošto smo ovde podelili, dobili smo broj 7 i to je ukupno 35. Koliko je kolača na prvoj i drugoj tacni? 35. Sad, zapamtite, znači da u zadacima gde nemate zagrade uvek prvo delimo pa onda sabiramo. Evo ga, primer, čekajte, da to lepo vidite. Sad, idemo u drugi zadatak koji sam ja smislila. U cvećari je bilo 40 ruža. Prodavačica je prodala 5 puta manje ruža, koliko ruža nije prodato. Ja sam nacrtala 40 ruža kao što vidite, 5 puta je prodato manje. Šta to znači? 40 delim sa 5. Sad, i u ovom zadatku nisam koristila zagrade. Pa šta to znači? Da sam zapisala 40, sam imala ruža ukupno. Sad, prodavačica je prodala za 5 puta manje, 40 podeljeno na 5 i ovde stajemo sad polako. Pauzica. Pošto nemam zagrade, onda šta ću prvo da radim? Nikad neću da oduzmem 40 minus 40, znači kao i kod sabiranja, nego ću 40 da prepišem, pa ću da podelim. 40 podeljeno na 5 je 8 i rezultat je 32. Isto i kod oduzimanja, uvek prvo deliš, zatim oduzimaš, znači kod zadataka gde nemaš zagrade. Ako ja, na primjer, dam ovako sad zadatak vama, na primjer, 36 podeljeno na 9, ja tu stavim u zagradici, ovako, minus, na primjer, 2. Sad, šta je bitno ovde? Ovde ću prvo sad u zagradi da podelim. To bi bilo 4 minus 2, da je jednako 2. Pa evo neka bude da je jedan primer, takav. Sad, ako je, na primjer, u zagradi sad stavim ovako, napišem 20 minus 10 puta 2. Šta radim? Pa prvo ću ovde izračunam što imam u zagradi, jel tako? Znači sad ću ovde da oduzimam. To je 10 puta 2 jednako 20. To bi bilo ovo što se tiče deljenja i to vam je jako bitno. Sad, kad imate zagrade. I to vam je reći razlika. Kad nemamo zagrade, uvek prvo delimo pa sabiramo, uvek prvo delimo pa oduzimamo. A kad imamo zagrade, znači prvo izračunamo računsku radnju u zagradi i onda idemo dalje računske operacije radimo. Sad, ako ja ovde, na primjer, dam primer za množenje, na primjer, 12 minus 6 puta 2. Sad, ovde sam napisala broj 12. Šta radim? Ja neću 12 minus 6 da oduzimam. Znači, potpuno isto važi kao kod deljenja. Posmatraš zadatak, vidiš da nemaš zagrade. Čim nemaš zagrade, broj 12 prepišeš, a množiš obavezno, znači množenje, i dobijem 12, to je jednako 0. Ako, na primjer, imam 3 puta 6, na primjer, minus, ne, na primjer, plus, neka bude 2, šta radim? Znači, posmatram zadatak, vidim da nemam nigde zagrade, pratim redosled računskih radnji. Ovde ću šta sad? Prvo da množim, tu pišem 18, prepisujem računsku operaciju i dobijem 20. Sad, hajde da ponovimo to sve što sam ja sad rekla. Znači, kad nemamo zagrade, uvek prvo delimo, pa onda sabiramo. Kada nemamo zagrade, prvo delimo, pa onda oduzimamo. Kada imate zagrade, uvek pratite ono što imate u zagradi, prvo izračunate, pa idete ostale računske radnje. Znači, zagrada nam je pokazatelj da uvek prvo trebamo tu zagradu da izračunamo i onda nastavimo dalje da radimo zadatak. Isto vam je potpuno i kod množenja, kao i kod deljenja. Sad, vi prepišite lepo, evo imate ovde primer. Ja sam smislila zadatke da vam to bude zanimljivo, interesantno kao i uvek. I
onda provežbajte, imate u knjizi par zadataka, mislim da 2 stranice, tako da sedite tu provežbajte, ništa nije teško. Znači, uvijek pratiš redosled računskih operacija. Šta se prvo radi kad ima zagrada i kad nema zagrada. I da probajmo još jednom, znači kada nemaš zagrade, uvek prvo deliš, zatim sabiraš, kada je oduzimanje, prvo deliš, pa oduzimaš. Kada imaš zagrade, uvek prvo u zagradi računaš, pa onda radiš ostale računske operacije. Tako da bi genijalci, to vama bilo to danas od mene, pa se vidimo u sledećem videu. Evo vi ovde možete lepo sve to da vidite. Nadam se da vam se sviđa kako sam to prezentovala, pa se vidimo u sledećem videu. Prijatno!